jesmo očekivali ili ne znam, ne znamo se, ovo su prve utakmice, da će ovako biti teško, ali na kraju je sve leglo kako treba. Pa dobro, pre svega se zahvalim publici koja je došla opet u velikom broju. Nadam se da će iz utakmice utakmica to još više da dolazi, mi ćemo se ovaj borbom održiti. Teška utakmica, Ljubenković imao nekih privatnih obaveza, ovaj, pa je otišao kući. Nije alibi, ja opet nisam trenirao nešto non stop, neke povrede još vučem. Ali tamo nam lako se vraća, lako se vraća, bitno da nema nervoze, ovaj prva utakmica kod kuće, težak protivnik. Ali pobedi se u zube ne gleda, idemo dalje. Važno da se pobeđuje. Tako. Čestitam.